odmah pređe na carski rez da ne bismo imali problema. Jesu to doktor rekli? Da, Onda slušaj doktor. znaš. Trebao Jer si Miroljova pitati, on bi dao najbolji odgovor. moje bebe su od 5-6 pa na gore jebi. Ne, pa dobro, ti si krupan i ono, genetika. Nije ni ona mala, brate. Pa nisam vidio uživo, ne mogu ovako, ono, znaš. Ajmo puta dva, ajde dobijemo Kikija, ajmo dobiti Kikija. Ajmo. Ti imaš speed, ja nemam. No nisam, nema ništa. Pozdrav, brate. Sad će, brat. Znači, dobra emisija ide, jel? Da. Kako ne, brate, dobro. Vildar, zdravo, brate, Vildar. A igraš li ti mečeve u svom, u live-u? Naravno, pa ajde da napravimo jedan dobar upir. Hajde, kad budeš, samo me zove tu. Ja najavi par dana prije, to je to. Čekali su me tvoje, ali Ifet ne da brata, Ifet ljubite bradić. Vidim ja. To bi dobar bio meč da organizujemo uživo. To bi bio strašan meč. Znaš šta, imam 5. januara sa jednim bračnim parom Romi iz Beča, imam sa Omčom imam kraj godine i imam preko sutra sa onim Bakijem. Hvala, brate. Baki onaj plesač. Da. A s tobom možemo da napravimo eto tako do 15. januara, neki dobar, da radimo dobru najavu. Pa da račemo, da. To će biti ono baš da zemlja grmi. Eto, vjeruj mi. Ja i ti smo opet iz nekih priča slični i to će Raja podržati, vjeruj mi. Ma da. Alene, pozdrav, brate moj. Ljubite, brat. Pišu sve svašta. Nek pišu, jebem im mater usta. Pa to Ljubomora piše, moj. Hvala Ifete. Ajde malo pomožite, Salahudine. Zapamti, Salahudin Batkić. To ime zapamtite. Šta je sa njim? Brate, mali igra fudbal, sad čuje Bože. Ozbiljno? Da. Ajmo tapkat, ima nas 160, ajmo tapkat. Ma čitam ja i loše i dobre komentare, neću da komentarišem, svako ima svoje mišljenje, ali ovo nije mesto da se prepucavaju ljudi. Ma Kiki, to su bolan ljudi koji ne smiju u javnosti ništa i pišu tu, eto, to ti je to, imaš i ti isti problem. Evo ja im ovako kam svima javno, najjavnije, izvolite, dođete, ali ne smiju, ne smiju, džaba. I onda piše... Marina, hvala ti Živković, Ifete, brat moj. Zove li te Hare? Ko? Hars. Haris, što je bio kod tebe, onaj moj. Zove, ima jednog momka koji bi došao kod mene u emisiju. Da. Ljubite, brat.
Ajde, Nerko, jeboti, Mirza Hadić, mater, usta ti je bavo. Ti jebo Mirza Hadić, mater. Gde je, ne srećeš ga A tamo? ti njemu. A šta će... Srešće se. Srešće se. Kaže Katić da je pucač. Pravi. Ne, on je primač. Jebem onoga Alena, on je u guzicu mu ga jebem. Gde je on pucao jebot? Kiki, ja mu želim dug život. Ja znaš kako kažem, tebe ne znam, ali znam, brate, dovoljno da, brate, kad bi se sreo s tobom, a ti kad bi sedeo onako tvoje, da... Allah, Ne bi- po cijenu života 100 godina zatvora, ali ne, on bi tad dobio menstruaciju. Menstruaciju bi dobio. Neka ga on ja. Bježi badino, jebem ti majku i tebi. Usta ti je jebem. Ne, loše. Baš pre neki dan opet je nekom dete psov. Ifete, brat Samo neko moj Ifet, kako te sad... pitao, ljubite brat. Karoro. Pa je li moguće ovo opet? 2:0. Dobre. Ne da mene Ifet ni za... Kaki? Semire, a ko ti je ujak?